Milan Tošić radi sa decom, ovo je škola futbola ovde na stadionu Omladine. Gospodine Tošiću, dobro jutro. Dobro jutro. Ono što sa zadovoljstvom možemo zajedno da konstatujemo, s obzirom da nas velika ljubav veže za ovaj prostor, to je da su sportisti, a simbolično dečica, prvo ušla na ovaj teren. Pa jeste, ja sam prvo... rekli ste da nas emocija veže, tu smo, ja što se sebe tiče, mene tiče, doživio ovde možda i najlepše trenutke kako sam igrao mali fudbal, i većina Piroćanaca ovde vežu ih divne uspomene, ne samo mali fudbal nego i rukomet, dolazili smo tu i na rukomet i na košarku, postizani su dobri rezultati, bile to pune tribine su bile. Nadam se da će tako i u budući da budu, da će ovi klinci što sad treniraju da kasnije ne mora da se bave fudbalom, bilo rukomet, košarka, da napune ovu, da kažem, ovaj divni objekat koji je sad napravljen i da bude maksimalno iskorišćen. Školica sporta, malog fudbala. Pa školica sporta, evo radimo već 3 dana. Odziv je dobar, dolaze deca koje nisu bila uključena u mali fudbal da vide kako se radi, šta se radi, osnove malog fudbala, tehnika primanja, tehnika predaje, tehnika šuta, to ćemo da radimo zajedno sa kolegom iz atletike, on radi tehniku trčanja, tako da je sve obuhvaćeno i mislim da će deca da se zabavljaju i kvalitetno provedu. Roditelji koji čuju, kad decu mogu da dovedu, kojih dana? Decu mogu da dovedu u petak u 9, ujutru počinje i škola fudbala i škola atletike. Mogu da izaberu sport kojim hoće da se bave. Mi zajedno to radimo i kombinujemo i atletiku i fudbal da deca tu sat i po provedu baš kvalitetno.